Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj zadatak gde je potrebno naći graničnu vrednost ove funkcije. E sad, kad bismo krenuli direktno da tražimo graničnu vrednost ove funkcije, to jest svuda gde vidimo x, da ga menjamo sa plus beskonačno, videli bismo da bi rezultat bio takav, da bi se gore u pravcu razlomka pojavila plus beskonačnost, a takođe i dole plus beskonačnost, jer ako ovde stavimo, ajde, možemo to i postupno, znači da imamo koren iz beskonačno na četvrti plus 3 kroz beskonačno na kvadrat plus 2, ovo gore kad bi se sredilo, dakle beskonačno na četvrti plus 3, pa kad izvadimo koren, to se dobija neka beskonačnost, isto beskonačno koje je kvadrirano pa se doda dvojka, opet je beskonačno. Tako da kada smo dobili ovaj oblik beskonačno kroz beskonačno, morat ćemo smislimo neki pametni način kako ovaj zadatak možemo da rešimo. Jedan od načina kako možemo da rešimo je onaj standardni da brojilac i imenilac ovog razlomka podelimo sa x-om na najveći mogući stepen. E sad, koji je ovde najveći mogući stepen? Prividno je najveći mogući stepen četvorka, da je, da kažemo, x na četvrti najvećeg stepena. Međutim, to nije tačno, zato što to x na četvrti je unutar korena, dakle to bi moralo da se korenuje. A šta je koren iz x na četvrti? Koren iz x na četvrti je zapravo x na kvadrat. Tako da ovde imamo ovo, nešto što je jako blizu x-u na kvadrat, i ovo dole što je x na kvadrat, tako da je najveći stepen ovde x na kvadrat. Dakle, delit ćemo i brojilac i imenilac sa x na kvadrat. Dakle, gore ćemo imati koren iz x na četvrti plus 3 kroz x na kvadrat, a dole imamo x na kvadrat plus 2 kroz x na kvadrat. To je sada dalje jednako. Ja ću ovo x na kvadrat da ubacim u ovaj koren i to će postati x na četvrti unutar korena, jer x na kvadrat, kad ubacim unutar korena, post x na četvrti, pisaću ovako, dubok koren iz x na četvrti plus 3 kroz x na četvrti, a dole ovaj razlomak možemo da razvojimo na dva dela, znači x na kvadrat kroz x na kvadrat plus 2 kroz x na kvadrat. Ovde sam zaboravio limes da napišem, dakle limes kada x teži plus beskonačnosti, to je sada dalje jednako limes kada x teži plus beskonačnosti od, ajmo prvo ovo dole da rešimo, imamo x na kvadrat kroz x na kvadrat, to može se skrati s x na kvadrat, ostane 1 kroz 1, odnosno to je samo 1, plus ovde ostane 2 kroz x na kvadrat, a gore imamo unutar korena, možemo da ih razvojimo na dva dela, prvi bi bio x na četvrti kroz x na četvrti plus 3 kroz x na četvrti, to je dalje jednako limes kad x teži plus beskonačnosti od 1 plus 2 kroz x na kvadrat, a gore ćemo imati x na četvrti kroz x na četvrti, može se skrati s x na četvrti, gore ostaje 1, dole ostaje 1, odnosno pojavljuje se razlomak 1 kroz 1 što je jedinica, imamo ovo plus 3 kroz x na četvrti. E sad, šta bi se desilo ako pustimo limes, dakle svuda gde je x, da menjamo sa beskonačno, znači dobilo bi se nešto tipa, ajde ovako, to ne bi trebalo se piše, ali ajde, pošto komentarišemo, pisaćemo, znači kao da imam koren iz 1 plus 3 kroz beskonačno na četvrti kroz 1 plus 2 kroz beskonačno na kvadrat. E sad, kad imam trojku pa je delim sa beskonačno na četvrti, dobije se nešto što teži nuli. Takođe i ovde se dobija nešto što teži nuli, znači imate bukvalno broj 2, pa ga delite sa beskonačno na kvadrat, sa nekim ogromnim brojem, znači dobija se nula. Ovaj red nemojte da pišete, to je samo da kažem, mi smo radili neki komentar šta se dešava kao ta situacija, znači dobijemo situaciju da ovo, da kažemo, teži nuli i bit će da je to gore ostaje koren iz 1. Ostaje koren iz 1, pošto ovo teži nuli, možete da pišete, ajde, kao koren iz 1 plus 0, a dole bi bilo 1 plus 0. A to je zapravo jednako koren iz 1 kroz 1 plus 0 je 1. Koren iz 1 je 1, dakle imamo da je to 1 kroz 1, odnosno dobijamo da je rešenje 1. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.